Juče oko 10.30 minuta autobus je parkirala mi pred kuću. Izašli su. Ja sam mislio da su neki, da su momci došli da, pošto je naš Bajram Kurbana, imamo ovna, rekao, možda su došli prašta ovna za Kurban. Međutim, kad su izašli i rekli su zdravo, onda sam znao da su Srbi. I ono, dobar dan. I na kraju kaže, možemo popričati? Može, ajde. I izvadio je značku, kaže, mi smo, a ima ovo, mi smo iz MUP-a Republike Srpske Prijedor, pa šta vam ja mogu pomoći? Kaže, pa da daš izjavu. Pa kakvu izjavu da dam? Rekao, da dadnem tu pred kućom, pošto imamo 12 i 15, imao sam termin kod doktora, jer sam jako bolestan. Kaže, ne, moraš poći s nama. Ja sam, znači što je drugom pokrenuo, otišao sam u MUP, dole, uveli su me u sobu broj 6 i ono, supruga ostala pred MUP-om i onda je počelo isto, neka priča, pa ono, nisam razumio i ništa, kao zezanje, kao poniženje prvo sam doživio. I onda se okolo i kaže, aj priznaj. Ja velim, šta da priznam? Pa priznaj. A šta da priznam? Pomoć sad, aj priznaj, šta da priznam? Kaže, aj predaj. Velim, pa šta da predam? Kaže, aj mi ćemo napisati izjavu da se dobrovoljno predam. Pa šta da predam? Oružje. Kako oružje? I tu je počela onda šutnja, ovo, ono. Još su to, znam, nemam ništa, nemam naoružanje. I onda je počeo taj crni gospodin što je bio tu. Gospodin je izašao napolje, ostao je jedan ćelavi, on je dobro, on je bio korekt, svaka čast. A ova dva, i nakon pola sata ulazi, prelazi meni, nešto mi je ovo, ja sam skočio, i ovaj me onda nudi nož, kaže, aj evo ti, uzmi nož pa ubodi policajca da ti mogu napisati prijavu. Doce taj crni viče, a kaže, vadi pertle iz patika, od kopča i koji, 24 sata, velina gospoda, ja imam termin kod doktora, jer to nas ne interesuje. Duše, ovaj manji, malahen, kaže da imaš više kila, kaže, bacili bi te kroz prozor. I onda sam primijetio ovaj, što se najkorektnije ponašao, nešto im je mahnuo rukom, i u tome mi je onda ovo napisali i predali. Ali ja mislim da to treba da mi je prije uručeno nego što me predali. Priveli su me bez naloga, bez ičega, gospodin. E, ovo su mi uručili i to sam samo potpisao, više ništa nisam potpisao ili čini mi se ni zapisnik nisu vodili. Nego to je, ja sam onda ocijenio atak, udar, ponove na Bošnjake. Moje mišljenje. Iza toga stoji.